Ključni amandmani poslaničke grupe Srpske radikalne stranke na sva četiri ova člana koji su sadržani u ovom zakonu o izmenama i dopunama osnovnog zakona su zapravo da mi predlažemo da se svi ti članovi brišu i mi taj, na taj način pokazujemo naš odnos prema tome zakonu i zapravo hoćemo da kažemo predlagaču, a i skupštinskoj većini, da ovakve stvari ne mogu da se rešavaju ad hoc, od slučaja do slučaja, pa sad ćemo promeniti tri člana, pa za dva meseca dva člana, pa smo promenili pet članova i tako dalje. Ove stvari moraju da se urade ozbiljno i studiozno, ali ne po nalogu Evropske unije i nevezano za ta vaša nekakva poglavlja, već isključivo u interesu rešavanja problema građana Srbije. I čuli ste ovde od poslanika Srpske radikalne stranke mnogo konkretnih primedbi, ali niste odgovarali na njih. Vi ste, ministre, u ovoj raspravi pokušali da komunicirate sa narodnim poslanicima, da zapravo da ostavite utisak da to radite, pa ste onda odgovarali na skoro svaki amandman poslanika vlasti, a oni su uglavnom pričali o otvaranju fabrike u Kraljevu, o Lidlu, o svemu, samo ne baš mnogo o ovome što je tema ovog zakona. A s druge strane, odgovarali ste i ovima kojih sada nema tu, valjda vam ostalo ono iz vremena kad ste bili njihov gradski sekretar, pa to nekako ne može baš da se zaboravi. Naše primedbe su bile vrlo konkretne. I mi očekujemo od vas, ministre, ako nam već niste, ako niste bili u stanju, recimo, juče da odgovorite na neko pitanje, da kažete šta ćete uraditi na teritoriji opštine Kuršumlija, u Merdarima, mogli ste u međuvremenu saznati pa nam to reći danas. Ali vas jednostavno takve stvari ne interesuje. Ako niste znali juče da nam kažete šta će ministarstvo raditi u Nacionalnom parku Šar planina, mogli ste to danas da nam kažete. Mi očekujemo da vi ono što ste čuli ovde od poslanika zaista pretočite u vaš rad, jer niko od nas ovde, ja kad kažem niko od nas i poslanika, uvek i prevashodno mislim na poslanike Srpske radikalne stranke, niko od nas nije niti nekoga prozivao reda radi, niti pominjao ovo ili ono da bi nešto rekao, nego zato što zaista znamo kakvi su problemi i verujemo mi da i vi znate. I nije to sporno. Ali postoje načini da se mnogi od ovih problema brzo reše. Brzo i efikasno. Postoje neke stvari gde je potrebno mnogo novca. I to razumemo. Ali verujte, kada je u pitanju zaštita čovekove okoline, zaštita o kojoj mi ovde govorimo, nije sve ni u novcu. Može mnogo toga da se uradi, ali je potrebna samo dobra volja. Kada sam govorila malo pre o ovoj mafiji Peščanoj, izostavila sam da kažem jedan bitan moment, da je ta mafija uzela maha i ozbiljno počela da funkcioniše u vreme kada je ministar bio Velja Ilić. On je bio taj koji je podupirao i koji je davao vetar u leđa, verovatno svojim nekim pajtosima, ortacima i tako dalje. Pa čisto evo, i to je, pretpostavljam, informacija kada budete razmišljali o tome, kada pošaljete inspekciju, pa kada vidite kome ćete krivične prijave da podnosite i tako dalje. I rešavajte ove probleme preko lokalne samouprave. Nije dovoljno da mi danas ovde i juče kažemo da strašno je to što se dešava u Vrnjačkoj Banji. Pa imate, brate, instrument. Možete valjda da pozovete nekog Bobana Đurovića da kažete, ej, čoveče, umesto da praviš tamo sebi zgrade, ajde skloni onu deponiju u Vrnjačkoj Banji, to je centar našeg turizma. Uradite bar deo onoga što ste rekli, uradite ono što smo mi vama savjetovali. Vi ste u svakoj komunikaciji sa poslanicima ili klimali glavom ili rekli da, u pravu ste, da, tako je, ali ponavljam ono što smo vam već rekli. Ministar ne može da se ponaša kao opozicioni poslanik, da on konstatuje sve probleme, zna šta su probleme,
problemi, ali od ministra se očekuje rešavanje problema i mi to očekujemo od vas, gospodine Trivan. Hvala.